Draga braće i sestre, želim sve toplo da vas pozdravim. Pozdravljam i sve vas koji nas pratite preko interneta i želim vam jedno divno večer i nadam se da ćemo uživati večeras zajedno u otvaranju Božje reči. Da li volite da se hvalite? Je li to dobro ili loše? Neki ljudi se hvale kolima, neki konjima, neki se hvali ne znam čim, a mi se hvalimo? Tako je, mi se hvalimo poznanjem Boga živoga. Da vam sad ispričam kako sam se ja jednom pohvalio. Naime, jednom prilikom, kada sam došao do Biblije, kada sam počeo da čitam Bibliju, ja sam toliko bio srećan. I ja sam to želeo podeliti sa svima. Naravno, svi moji prijatelji u to vreme bili su komunisti kao i ja. A dođem ja kod jednoga mog drugara, celo detinjstvo smo proveli zajedno i kaže ja njemu, Milane, znaš što se dogodilo? Ja sam postao najbogatiji čovjek u Kljajićevu. On mene gleda, zna da sam siroma, nema ni kuće svoje, podstanari. I on mene kaže, ja tebe ne razumem. A ja njim kažem, slušaj, kad bi svi meštani Kljajićeva skupili sve bogatstvo koje imaju, nemaju ni mali deo onog što ja imam. On onako me gleda, čudno. Kaže, šta to imaš? Ja njemu kažem, to moraš da vidiš ako hoćeš. A mene pita, ti to smiješ mi da mi pokažeš? Ja kažem, naravno, ti si moj najbolji prijatelj. I mi odlazimo do kuće gdje smo živjeli i ja dolazim i donosim mu Bibliju. I stavljam je u njegove ruke, a on gleda, pa kaže, to je obična knjiga. Ja kažem, ne, to nije obična knjiga. Prvo, to je Božja sveta knjiga. A to je testament. I u tom testamentu piše da sam ja nasledio zlatni grad. Grad od čistog zlata. Tu će biti jedan stan odvojen za mene od čistog zlata. Jesam ja pogrešio to što sam rekao? Jeste vi vidjeli nekad zlato? Ja nisam, da budem iskren. Ja nisam vidio pravo zlato, jer ovo zlato što mi zovemo, pa spominjem ima 24 karata ili šta znam, to je stvari, da vam kažem iskreno, bezvredno kamenje za nebo. Ali pravo zlato, ono je napravljeno od prozirne žute boje. I Jovan kada ga opisuje, on kaže kao stakleno more. Kako će taj grad izgledati? Ne znam. Pavle kaže to oko nikada nije vidjelo. To nam nikada u mislima nije došlo što je Bog odlučio da nam pripremi. Kako je divno imati takvoga Boga. Ali evo danas dok smo ovdje još na ovoj zemlji, treba nam položiti neke ispite. Znate, ja nekako osjećam se kao student, pa svakog dana polažem ispite. To su ispiti naše vere. A uskoro dolazi diplomski ispit. Diplomski. I kad je u pitanju taj posljednji diplomski, najteži ispit kojeg će Bog staviti pred svoju vernu decu, to će biti oni koji su najjači, koji će proći kroz jedan težak period. I taj period neće trajati dugo. Par dana. Najteži period. I znate šta, kad analiziram taj period, u ti par dana koliko će stradati Božje dece? Nijedan. Nijedan jedini. I mene lično je dugo godinama mučilo jedno pitanje. Bože, zašto ćeš ti dozvoliti i čemu svrha da prođemo kroz tako teško vreme kad se ništa neće promeniti? On je izgovorio, svršeno je. Izgovorene su one reči iz Otkrivenja 22:11. Ko čini nepravdu, neka još čini nepravdu. Ko je pogan, neka se pogani. A ko je svet? On ostaje svet. Nema promene, sve je završeno. Čemu? I to me dugo, dugo mučilo. A onda doživio sam par puta da mi neko kaže ovako. Znaš šta? Ako moje dete neće biti spašeno, šta će meni nebo? I to nisam jedanput doživeo.
to moje dete ja stavljam ispred Boga. Jer prvo, to je Božje dete. A onda postoji biblijski tekst koji mi jasno pokazuje zašto Bog dozvoljava baš da prođemo kroz to vreme. Hajde da ga pogledamo. Ste ponijeli Biblije? Nalazi se u Matejovom evanđelju. I u Matejovom evanđelju daje nam odgovor. Evo kako je to Matej opisao što mu je Bog pokazao. 10. poglavlje, čitam 21. i 22. stih. I predaće brat brata na smrt, i otac sina, i ustaće deca na roditelje i pobiće ih, i svi će mrziti na vas imena mojega radi. Ali koji pretrpi do kraja, blago njemu. Možete li zamisliti kako je ovo bolna scena o kojoj Matej ovdje govori, ali Bog mu je otkrio. Jer će, kaže, u te dane dogodi se da ustaje otac na sina, sin na oca, brat na brata. I to vi u njima nećete vidjeti svog brata, vi nećete u njima vidjeti svog oca, svoju majku, svoju sestru, nego ćete vidjeti demone. Oni se nisu pokorili Bogu i demonska sila ih je u potpunosti obuzela i oni su demoni u ljudskom obliku. Zašto je to Bog dozvolio? Pa iz jednog razloga, zato što smo, dragi moji, toliko duboko pustili korenje na ovoj zemlji. Da smo se vezali za ovo, za ono. A Bog želi da svaki koren koji nas veže za ovu zemlju otkine. Jer tada kada budemo vidjeli tu sliku, onda ćemo shvatiti da oni nikada nisu bili Božja deca, nažalost. I Bog želi da nas pripremi za jedan ovakav trenutak koji dolazi. I hvala mu što nam je mnoge stvari otkrio da bismo se mogli pripremiti za te važne dane. Hajde da sada otvorimo naš ključni tekst iz knjige proroka Danila 11. poglavlje. Inače, knjiga proroka Danila 11. poglavlje je još jedino poglavlje u Svetome pismu koje se nije ostvarilo do kraja. Ja neću ući u egzigezu onih završnih samo događaja, ali želim u kontekstu ovoga o čemu ćemo danas razmišljati da pogledamo tekst u 11. poglavlju, to je 32. stih, za sada njega čitamo. I evo što kaže ovaj tekst. A koji su bezbožni prema zavetu, on će ih laskanjem otpaditi, ali narod koji poznaje Boga svojega ohrabrit će se i izvršit će. U toj velikoj borbi između dobra i zla, Sotona, đavo, ne bira sredstvo kako će tebe, mene odvojiti od Boga. On koristi uglavnom dve metode. Jedna metoda su nevolje, progonstvo, muke kroz koje prolazimo, a druga metoda je ako ne uspe nekoga tako da slomi, on pokuša laskanjem. Laskanjem kao dobri prijatelj. Znate kako je došao kod Eve? Kao prijatelj. Obećavao, vi ćete biti kao Bogovi, otvorit će vam se oči i tako dalje. I mnogo toga samo da bi ih odvojio od Boga. Možda nekada pomislimo, pa čemu se on uopšte toliko trudi kad je izgubio na Golgoti? Posljednji, bukvalno posljednji Sotonin plan, pokušaj jeste da svako dete Božje na planeti zemlji odvoji od Isusa Hrista. Da ne budemo njemu verni, a oni koji su u grobovima da budu njegov plen i da kaže Bože ti nemaš po koga doći, jer na ovoj zemlji više nema ni jedan koji je na tvojoj strani. I on to radi i to će raditi do kraja. A ja želim da vas pitam večeras, hoće li on u tome uspjeti? Kako ste sigurni? Možemo li reći ovako? Neće uspjeti dok sam ja živ. Znate, da ja ne mislim, tamo bit će neki heroji vere, znate, ma ja hoću da budem tamo. I neće uspjeti dok sam ja živ.
To treba biti naša odluka. Ja ću biti veran Bogu po svakoj ceni. Šta god da je. Pazite, šta on može da uradi? Može da uzme ovo telo i tako će jednog dana propast. Da li će fizičkom smrću ili ću se preobraziti u trenuću oka kad Isus bude došao, nije bitno. Ali je bitno ono drugo. Novo telo, novi život koji nam on želi dati. Kaže Jovan, kada piše poslanicu i u Isusovoj prvosvešteničkoj molitvi čitamo, dakle Jovan 17. poglavlje 3. stih. Evo sada kada čitamo za Božju deci kako je ovaj tekst bitan. Kaže ovde Jovan 17.3. A ovo je život večni. Da poznaju tebe, jedinog istinitog Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. A ovo je život večni. Poznavati Boga. Kada govorimo o poznanju ovdje na ovoj zemlji, pa nekad me pita neko, poznaješ li ti tog i tog? A ja pokušavam da se setim kako on izgleda, da li smo se negdje sreli i tako dalje. Pa kaže, da, znam, sećam se, poznajem ga. Ali to nije poznanje koje mi treba da imamo prema Bogu. Postoji jedan tekst koji kaže, kada muž i žena se uzmu, oni postaju jedno telo i Adam pozna Evu. Ta bliskost, to jedinstvo, to treba da bude odnos između mene i mog Boga. Da smo jedno. Da ga tako dobro poznajem, da se uvijek mogu osloniti. Znate, kad nekog poznajete, ja poznajem svoju ženu. I niko ne može da napravi razdor između nas, jer ja nju dobro poznajem i ona poznaje mene. Da li poznaješ Boga svojega? Da li si spreman biti do kraja na Božjoj strani? Postoji jedan tekst koji jako lepo to oslikava, posebno zato što neki žive u zabludi. Evo recimo, sjećam se dobro kada sam radio u Kovačici, Padini, to su bila nova mesta gdje smo osnivali nove crkve. I tu je bila grupa ljudi koji su dolazili. I u jednom momentu jedna žena meni postavi jedno pitanje. Bila je prisutna za vreme jednog predavanja kada je propovednik propovedao Isusa Hrista, a onda u jednom momentu jedan bolesni čovjek tamo i on ga poziva i on izlazi napred i on stavlja ruke na njega u ime Isusa Hrista, on ga isceljuje. I on, aleluja, slava Bogu. A ona mene pita, kaži mi, da li je on bio isceljen od Boga ili nije? Pitam ju, prvo što ti misliš? Kaže, iskreno ne znam. Kaži mi, je li taj čovjek veran Bogu, držeći se svih Božjih zapovesti? Pa kaže ne. Ajde da čitamo biblijski tekst. Šta Bog kaže? Ne ja. Ja mogu da razmišljam i ovako i onako, znate. Ali šta kaže Bog? To je nešto što je jedino ispravno. I pogledajte, dakle, naš Gospod, gledajući i bio je okružen oko sebe pobožnim ljudima koji su znali satima, bukvalno satima, da se mole na raskrsnicima. Čak su, kaže, znali nekada stave malo testa u oči da ne bi vidjeli prolaznike koji prolaze, a oni se satima mole i ljudi su gledali kako su oni pobožni, znate. A Isus najteže reči upotrebio za njih. Nazvao ih je licemerima, okrečenim grobovima. Zato što su oni imali samo spoljnu fasadu pobožnosti, a u srcu nisu imali. Oni uopšte nisu poznavali Boga. A gradili su se najpoštenijim, najpobožnijim. I sada gledajmo 7. poglavlje. Evo što moj Bog kaže. U 7. poglavlju od 21. stiha. Neće svaki koji mi govori, Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, no ko čini po volji Oca mojega koji je na nebesima. Mnogi će reći meni u onaj dan, Gospode, Gospode, nismo li u ime Tvoje prorokovali, Tvojim imenom đavole izgonili, Tvojim imenom čudesa mnoga tvorili. I tada ću im ja kazati, nikad vas nisam znao. Idite od mene koji činite bezakonje. Pa ste mi ljudi.
kada tako nešto vidimo, mi ostajemo bez teksta, zar ne? A oni kažu, pa mi smo u tvoje ime, šta radili? Prorokovali, tvojim imenom đavola izgonili, tvojim imenom čudesa činili. Pa to su velike stvari, zar ne? Da, za naše telesne oči. Ali pazite šta Isus kaže. Ja vas ne poznajem. Ako ih Isus ne poznaje, ako on kaže, pa ja ne stojim iza toga. Moje pitanje, pa ko stoji iza toga? Pa samo onaj drugi, Satana, đavo. I mi moramo, posebno ovim danima, prepoznati da li nešto dolazi od Boga ili nije. Jer đavo je taj koji čini čudesa danas. Đavo je taj koji hoće na različite načine da prevari, ako je moguće, i izabrane. I ako neko ne drži zapovesti Božje, kaže Isus, ja njega ne poznajem, ta čudesa, ne stojim ja iza njega. A mnogi danas govore, Gospode, Gospode. A Isus kaže, ja vas ne poznajem. A ja želim da pripadam narodu koji poznaje Gospoda Boga svojega. Ja želim da budem deo onih koji ga poznaje, koji ima tu čvrstu zajednicu sa Bogom. Želio bih vam ispričati jedan događaj koji se odigrao za vreme jednog predavanja Marka Finleya. Mark Finley je jedan po meni divan, veliki evanđelista, jako ga volim i mnogo je uticao na mene, da vam kažem iskreno. I Mark Finley za vreme te serije predavanja upućivao je tako pozive i u jednom momentu, tamo pred kraj predavanja svojih serije, on je te večeri pozvao sve one koji žele da svoj život predaju Bogu. On ih pozvao da dođu napred, jer je on želeo da se moli za njih. Da im Bog da silu, da mogu u toj sili ostati verni, predani do kraja. I kad je uputio poziv, jako veliki broj ljudi je izašao napred. I Mark Finley se molio za njih. Kada se bogosluženje završilo, na izlazu on se pozdravio sa svima, a onda dolazi jedna mlada devojka koja je dolazila svake večeri. I dok je pružio ruku, Finley je rekao, ja sam očekivao da ću vas vidjeti danas u grupi koja će izaći da se molim za vas. Ona ga je pogledala i rekla, ja volim Boga, ali ja nisam to mogla uraditi večeras. On je samo rekao, Bog te voli, on te čeka, nemoj da odugovlačiš. I ona je otišla kući. I ova mlada devojka, student, pisala je dnevnik. I ona je u svoj dnevnik napisala šta je doživala te večeri i opisala kako je doživala taj poziv Marka Finleya i kaže, tako mi je žao što nisam večeras izašla. Ali Bože, ti znaš da ja još uvijek nisam spremna. Ja sam student, ja sam mlada. Predamno je još mnogo toga što treba da uradim. I onda je završila, zaklopila je dnevnik i legla je da spava. Ali nije san išao noći. Celo vreme razmišlja o onome što doživjela u crkvi. Ustaje i nastavlja da piše dnevnik. I onda kaže ovako, dragi moj Isuse, ja te toliko volim. I ja osjećam da si ti meni uputio poziv. Ali ja sam tako mlada, dozvoli mi da završim školu i onda ću svoj život predati tebi. I onda je zatvorila dnevnik, legla je da spava, ali san nije išao na oči. Vrtila se u krevetu i onda ustaje ponovo i onda nastavlja ponovo da piše dnevnik. I onda piše sljedeće, dragi Isuse, ne mogu da spavam. Ja tako osjećam da si me večeras pozvao, ali ja sam tako umorna. Molim te, dozvoli mi da odluku donesem sutra. Zatvorila je dnevnik, legla je, zaspala, ali nažalost se više nikada nije probudila.
bio je to posljednji poziv kojeg je Bog uputio toj mladoj devojci za koju je umro na Golgotskom krstu. I zato želio bih vam nešto staviti na srce. Ne ja, nego moj Bog kaže ovako: danas ako čuješ moj glas, danas ga prihvati. A postoji onaj drugi koji kaže ne danas, sutra. Jedna kapljica mudrosti kaže ovako: ko ide sutra, stiže u grad koji se zove nikad. Mnogi žele da tu odluku donesu sutra, da ostave za sutra. Ali Isus kaže, ko ide sutra, u stvari ta mudrost kaže, ko ide sutra stiže u grad koji se zove nikad. I Bog želi danas da uputi poziv tebi i meni, da ga prihvatimo. Hajde idemo dalje. Pogledajte, naš Jovan, ljubljeni učenik Isusa Hrista, napisao je ove reči, možda nisu baš lake, ali ajde da ih pročitamo zajedno. Nalaze se u 1. Jovanovoj, čitam 3. poglavlje. I hajde zajedno da pročitamo od 4. do 6. stiha šta Jovan kaže. 1. Jovana od 3. poglavlje, dakle čitamo od 4. stiha, gdje je zapisana reč Gospodnja koja kaže ovako: svaki koji čini greh i bezakonje čini, i greh je bezakonje. I znate da se on javi da grehe naše uzme, i greha u njemu nema. Koji god u njemu stoji, ne greši. I koji god greši, ne vidi ga, niti ga pozna. Kad sam ja ovo pročitao, ja sam se baš razočarao. Zašto? Pa prvo, ja sam samo čovjek koji stvarno volim Boga svim srcem. I ja se trudim, ali ja ne mogu reći da ja sam bez greha. A ja vas pitam, kažite mi samo jednoga na ovoj zemlji koji je bio bez greha. Samo Hristos. Pa šta u stvari ovaj tekst želi da kaže? Na čega se on odnosi? Kako da ga ja razumem ispravno? Greh je bezakonje, prekršaj Božjeg moralnog zakona, bilo koju zapovest. To je greh. Evo odgovora. Moj brat Pavle, apostol Pavle mi jako puno pomaže kad sam ja u dilemi, kad neke stvari ne razumijem. A onda nalazim, jer on je toliko meni otvoren da on piše o svim problemima sa kojima se suočava, zato što i ja prolazim kroz to. I pogledajte ove reči koje su mene toliko ohrabrile, a verujem i crkvu u Rimu i sve crkve do današnjeg dana. I čitamo zajedno u Rimljanima poslanici u 7. poglavlju. Dakle, Rimljanima 7. poglavlje, čitamo 19. stih. Jer dobro što hoću da činim, šta kaže? Ne činim. Nego zlo što neću, ono činim. Ja hoću dobro, kaže apostol Pavle. A to što hoću dobro, nažalost, nekada ne učinim. Učinim nešto što nije dobro. To je greh. Ali pogledajte, on želi da kaže, taj greh, ja to ne volim, ja to mrzim. Ja to ne želim. Đavo mi ispotakne nogu, znate. I onda nešto uradim, nešto kažem i nekog uvredim. Ali nekada se dogodi čudne stvari. Recimo jednom prilikom jedna sestra na kraju bogosluženja prilazi meni i kaže, brate, što si ti ljut na mene? Ja onako šokiran, iznenađen. Rekao, sestra, nikad u životu se nisam naljutio na tebe. Pa kaže, ja vidim ti prolaziš pokraj mene, nisi me ni pogledao. Dakle, samo što sam prošao kad idem iz crkve, ne mogu ja sve da pogledam dok izlazim, ali se pozdravim na kraju. Ali ona je shvatila da sam ja imao nešto na nju. Eto, ono što neću nekada se dogodi, pa neko može da protumači nešto što nekoga povredi. Ali moja pobuda nije da ja činim zlo i greh. Ja volim Boga i volim braću svoju i želim da živim u skladu sa Božjim zakonom. Hajde da se vratimo ponovo u
prvu Jovanovu i ovdje u 2. poglavlju čitam reči u 4. stihu. Dakle, 1. Jovanova 2:4. Evo što je Jovan zapisao. Koji govori, poznajem ga, a zapovesti njegovih ne drži, laža je, jer u njemu istine nema. Pa to je jasan ključ. Jasan, ko dan. Ako neko govori ja poznajem Boga, ne drži zapovesti njegove, kaže to je laža. Sjećate se šta kaže Matej u 7. poglavlju. Čine čudesa, Isus kaže ja vas ne poznajem. Prema tome, to su neki ključni elementi na osnovu kojih možemo vidjeti da li neko poznaje Boga ili ne poznaje. Ali to su ključni elementi za mene lično, da ja napravim test. Da li ja poznajem Boga ili ga ja ne poznajem. Ja sam malo prije spomenuo fariseje, jevreje koji su se dičili svojom verom. Dičili su se sa svim i svačima. Isus ih naziva okrečenim grobovima. Dakle, jednostavno nisu poznavali Boga. Kako da budem siguran? Nekada se čovjek pita da sam ja na Božjoj strani. Nekad živimo u strahu, Sotona nas napada, znate kako, nikad on neće reći, ti si na dobroj strani, na Božjoj. Ne, on će naći uvijek neki izgovor. Ali, kada pogledam kroz Bibliju, onda možemo vidjeti jasno da postoje trenuci kada je Bog od onih ljudi koji su ga odbacili povukao milost. Spomenut ću samo neke. Ljudi koji su živjeli pre potopa, Noe 120 godina, pazite, 120 godina ih opominje. A oni? Ništa. Sodomljani iz Gomore, također. Pogledajte pojedince, Saul. I mogli bismo nabrajati jako puno i da kažem, da, to su sve bili zli ljudi, Bog je povukao svoju milost. Ali kako razumeti ako Bog povuče svoju milost od nekoga koji je pravedan? Možda izgleda to nemoguće, pa kaže, pa neće Bog od pravednika povući milost, jel? A sjetite se Jova. Jov je jedan od najpravednijih ljudi na zemlji. 3 imenom su spomenuta. I Jov je među njima. Ali kad imamo pozadinu koju Jov nema, nije postojala ni jedna biblijska knjiga da bi on nešto mogao da nauči iz neke biblijske knjige. Ali mi danas kad otvorimo knjigu Jovu, mi vidimo ono što Jov nije mogao da vidi. On nije mogao da vidi, da zna da neprijatelj i Božji i naš Sotona ili đavo koji je uzurpirao vlast prevarivši Adama i on je na Božje savjetovalište odlazio kao predstavnik zemlje. I u jednom takvom savjetovalištu kad je došao, Boga pita otkuda dolaziš, on kaže prohodih zemlju, obilazih, a Boga pita jesi video slugu mojega Jova. Ma nema takvog čovjeka na zemlji dobra i pravedna. A on kaže, ma da, jeste, ali to je zato što si ga ti ogradio, pa ti si ga blagoslovio, ajde to uzmi od njega pa da vidiš šta će onda biti. Nije to samo trenutak kada su Bog i Jov, to su i drugi predstavnici planeta. I Bog kaže u redu. Kaže, možeš dirati sve što je njegovo, ali njega ne smiješ dirati. I u jedan dan on je izgubio svu stoku svoju. On je izgubio svu decu svoju, 7 sinova i 3 kćeri. Pa to nije jednostavno, to nije lako. On je čovjek od krvi i mesa. I dolazi žena njegova. I šta kaže? Ma prokuni Boga. Ona je bila jako revoltirana. Ali Jov ostaje veran. Bog dade, Bog uze. I neka je blagosloven Bog, kaže Jov. A onda na sljedećem savjetovanju ponovo dolazi i Bog kaže, eto vidiš Jov se i dalje mene drži premda je upropašten ni za šta. A Sotona kaže, ma da, sve je to u redu, ali kad bi se ti dirno kosti u njegovi, tela njegova, onda bi te psovao u oči. I Bog povlači milost do duše njegove.
I onda Jova udaraju prištevi, takve bolesti. Pazite, iz njegovog tela, iz rana, izlazi gnoj koji tako smrdi. Tu su dolazile mušice, crvi izlaze iz njegovog tela. On je crepom strugao. Ali Jov nije sagrešio. Ostao je veran do kraja. I kako je završio njegov život? Ma kad ste verni do kraja, Bog na kraju kaže Jova blagoslovio dvojinom. Pogledajte ako vas ne mrzi, koliko imao kamila, ovaca i svega onoga na početku, a koliko ima na kraju? Duplo. Duplo. Jedino što meni jednom zapade za oči, na kraju Jov dobiva 7 sinova i 3 kćeri. A to je bio blagoslov u deci. A ja pomislih pa reče ovako, o Bože što mu ne dade duplo i to, nego mu dade duplo i kamile i ovce i koze i šta ja znam šta sve. A onda sam se ugrizao za jezik. Zato što Jov u dan vaskrsenja imaće 14 sinova i 6 kćeri. Bog blagosilja duplo svakoga onoga komu je veran i ko ostaje veran do kraja. A to što se tiče stoke, to nije najvažnije. Znači, Bog ne pravi grešku. I divno je. I hvala mu. Da li je postojalo nekada vreme tame? I to kad je bio jedan najpravedniji, koji nikada greha nije učinio, koji je činio samo dobro, prolazeći ovom zemlju čineći dobro. A to je bio naš Gospod. I ta slika, te tame, dok je bio na Golgotskom krstu, je slika tame koja će biti na kraju ove planete Zemlje zbog greha, zbog zla kojeg je prouzrokovao sam Sotona. Tama. I pogledajte samo neke tekstove. Ajde da pročitamo dalje. Isus njima kaže, kada su ga bili spremni osuditi, evo čitat ćemo 2 teksta. 1. Luka 22:53. Kaže njima ovako. Svaki dan bio sam s vama u crkvi i ne digoste ruke na me, ali sada je vaš čas i oblast tame. Sada je vaš čas. I pogledajte sada tekst iz Jovana 14. poglavlja 30. stih. Dolaze k njemu knez ovoga sveta koji je uzurpirao vlast. I on je taj koji smatra da je planeta Zemlja njegova, a Isus je došao da nas oslobodi od tog zlog gospodara, da ga nazovem tako. I pogledajte šta Isus kaže kada je Sotona došao, da ga muči i sve ostalo. U 30. stihu, čitam Jovan 14:30. Već neću mnogo govoriti s vama, jer ide knez ovoga sveta i u meni nema ništa. U meni nema ništa njegovog. Ide knez ovoga sveta, ali u meni nema ništa. To je ono što trebamo mi da doživimo i Bog želi da nas vodi ovom planetom i dolinom sena smrtnoga da bismo jednoga dana rekli u meni nema ništa. Znate, ako postoji nešto što Bog ne voli, to je licemerstvo, to je nešto što je gad Bogu. Postoji jedna priča za jednu reč, sinocere. To je latinska reč, sinocere, a u prevodu znači bez voska. Bukvalni prevod. A on potiče iz vremena kada su ljudi pravili posuđe od gline. Znate, od gline su je oblikovali, onda su to pekli i onda je to korišteno za vodu, piće, korišteno je za pečenje i tako dalje. I onda su savesni trgovci, kada bi izložili svoju robu na pijaci, napisali sinocere. Želeći kazati svakom koji dolazi kod njih, ovde nema voska. Zato što su nesavesni trgovci. Kada bi se dogodila pukotina, njima je bilo žao da to bace. Onda bi tu pukotinu popunili voskom,
ofarbali, zamazali. Ona je izgledala super, odlično, bez mane. Ali čim bi tu posudu izložili temperaturi, vosak bi se istopio i ta posuda je bila nekorisna. Neki hrišćani kao da vole malo voska da stave da popune neke rupe, nešto što nije dobro u karakteru, ali nevolja kada dođe, ona pokaže svaku pukotinu. Svaku pukotinu. Zato budite ono što jeste, ljudi vere, ljudi poverenja. I ne dozvolite da vam Sotona zamaže vaš karakter nekim voskom i da na takav način budete zadovoljni sa samim sobom. Hajde da se vratimo sada na onaj naš uvodni tekst iz knjige proroka Danila, 11. poglavlja. Ako imate nešto, stavite tu neku ili traku ili bilo šta, jer evo tu smo se vratili i ja želim sada da pročitam, dakle, još jedan put prvo 32. stih. I koji su bezbožni prema zavetu, staću ovdje. Ja sam učinio zavet sa Bogom, krštenjem. Zato što sam želio da pokažem celom svemiru. Ja od sada pripadam Bogu. Bog je dao svoj život za mene. A krštenje je u stvari slika Golgote. Ulazak u vodeni grob je raspeće. Potapanje je smrt. Ustajanje iz vode je vaskrsenje. I Pavle kaže, ja sam s Hristom umro i ja sam s Hristom vaskrsao. I ja sam učinio zavet s Bogom. I jako sam srećan zbog toga. Ali kaže ovdje u Danilu, ima neki koji su učinili bezbožno. Dakle, nisu iskreno svoj život predali Bogu. Pa Bog ne treba formu. On traži čisto srce, potpuno predanje. Oni koji su bezbožni prema zavetu, učinili su zavet, a čine zlo, greh, lažu, kradu, varaju. I dalje evo što kaže. Da, onda će naravno Sotonja laskanjem otpaditi, ali narod koji poznaje Boga svojega ohrabrit će se i izvršit će. Narod koji poznaje Boga svojega. On će se ohrabriti, neće se razočarati, šta god da se dogodi. I izvršit će. A ja se pitam, a šta će to da izvrši? Ima li neki nalog što je Bog dao nama? Da li ste vi zadovoljni? Upoznali smo Boga. Bog nam se otkrio kroz Bibliju. U njemu smo našli spasenje. Ma milina, Bože, volim te. I to smo zadržali samo za sebe. Je li to u redu? Ne. Idi kaži šta je Gospod tebi učinio. Idi kaži drugima. Zabadava sam ti to dao. Ja nisam platio ništa za taj zlatni stan i zlatni grad. Ništa. Ali idi kaži i drugima. Nek se i drugi raduju. I Božja deca koja poznaju Boga, oni će objaviti vest evanđelja, oni će objaviti posljednje poruke neba u vidu 3 anđelske vesti. Kao što su kroz sva vremena bili spremna Božja deca da govore i objave istinu. Izvršit će nalog koji im je Bog dao. Zato nevolje kada dolaze, nemojte na nevolje samo gledati kao neko prokletstvo. Nevolje su, nemojte mi zamjeriti što ću reći, ali to stvarno mislim, blagoslov. Znate, ja u nevolji idem blizu Boga, ja tražim u nevolji Boga. Ja kažem, Bože, ja ovo ne mogu sam, molim te, pomozi mi. A oni koji su bezbožni prema zavetu, oni će huliti na Boga, proklinjat će Boga, kazat će, Bog me kažnjava, Bog je ovo uradio, Bog ne čini zlo, Bog ne čini loše svoje deci. Ja svoje deci nikada nisam učinio ništa loše, zato što ih volim. Bog ništa ne čini loše svoje deci. Hvala ti, Bože, za nevolje koje si mi dao. I pogledajte sad 33. stih, kaže ovako. I razumni u narodu naučit će mnoge. I padat će od mača, i od ognja, i od ropstva, i od grabeži mnogo vremena. A
Razumni će naučiti mnoge, zato što neće to sačuvati samo za sebe, nego će biti spremni da to podele sa svima drugim. Zato nemojte nikada, dragi moji, da se kolebate. Ako postoji nešto čega treba da se bojimo, onda je to greh i ništa drugo. Pogledajte 35. stih. I od razumnih će pasti neki, da bi se okušali i očistili i ubelili do roka, jer će još biti rok. Ovo čemu ovdje Danilo govori, on govori o jednom periodu. Nama je to poznato kroz istoriju, jedan period mračnog ili srednjeg veka. U to vreme prava istina je bila gažena. To je bilo vreme kada je, nažalost, rimska crkva postala dominantna, postala je državna crkva, kada su počeši tamo od 530, odnosno 331. da kažemo još, sabor u Nikeji, pa onda proglasili nedelju, pa sabor u Laodikeji 364. godine kaže ko bi svetkao u subotu neka bude proklet. Kad je crkva počela progoniti one koji su se držali Biblije. I kaže da će imati vreme, rok. I taj rok im je Bog dao od 3,5 proročke godine ili od 1260 godina. 1260 godina je Bog dao Sotonu i đavolu da pokaže svoj karakter. Istorija kaže da je samo u tom periodu stradalo negde između 60 i 100 miliona hrišćana. Njihov jedini greh je bio zato što su verovali Isusu Hristu. Samo u Parizu, u toj Bartolomejskoj noći, te noći je 1 milion duša stradalo. Kada su rekli nema Boga. A Danilo 12.3 kaže ovako. Prvi stih kaže, ustaće Mihajlo, veliki knez, on će braniti svoj narod. A treći stih kaže, i razumni će se sjati kao svetlost nebeska i koji mnoge privedoše pravdi kao zvezde, vazda i doveka. O Bože, kako je ovo divno, kako je to ohrabrujuće. A razumni će sjati, svetli će kroz svu večnost koji su mnoge doveli pravdi, istini, Bogu. Ja želim da budem jedan među tim razumnim. Ne želim da budem onaj koji gleda samo sebe i razmišlja samo o sebi. Želim, dragi moji, da budem jedan od onih koji su razumni. I u 1. Jovanovoj, evo polako, bližimo se kraju. 1. Jovanova kaže u 5. poglavlju 20. stih. A znamo da Sin Božji dođe i dao nam je razum da poznamo Boga istinitog i da budemo u istinitom Sinu njegovom Isusu Hristu. On je istiniti Bog i život večni. Ja nemam komentar na ovo, nego samo mogu reći Bože, amin i hvala ti. To je ono što nam je on dao. Dao nam je u Isusu Hristu. I hvala mu. I posljednji tekst koga čitam nalazi se zapisan u 1. Korinćanima 2.16. Jer, dragi moji, religija Isusa Hrista je religija, jedina religija koja nas vodi do večnog života. I Pavle kada piše sada crkvi u Korintu, u 1. Korinćanima 2.16 kaže sljedeće. Jer ko pozna Gospodnji da ga pouči, a mi Hristov imamo. A mi Hristov imamo. I to je jedino što mi je sada potrebno. I ako imam Hristov, ja ću poznati Boga kao svog ličnog spasitelja. I ja ću živjeti u skladu sa njegovim zapovestima koje je dao i to će uneti mir i radost u moje duši. I za kraj pričam jednu priču o Kohinoru.
Kohinor je u stvari najveći dijamant koji je pronađen na ovoj zemlji. Pronađen je u Indiji. I u to vrijeme mladi princ Indije poklonio je engleskoj carici Viktoriji taj najljepši dragulj koji je nađen. A onda, prošlo je nekoliko malo godina, princ je porastao, bio već čovjek ozbiljan u godinama i on je otišao u službenu posjetu u London i onda je bio na ručku kod kraljice Viktorije. I za vrijeme te svečanosti za ručak, dok su bile tu najveće zvanice celoga carstva, mladi princ je ustao, pogledao je kraljicu Viktoriju i onda je izneo jednu neobičnu molbu. On je rekao: vaše visočanstvo, da li biste bili ljubazni i dozvolili da još jedanput vidim Kohinor? Ona je rekla da. I onda je rekla svojim slugama: donesite ga. I onda sluga, noseći taj Kohinor na purpurnom jastuku, mladi princ je gledao, prišao je, uzeo je taj purpurni jastuk i onda je nekoliko trenutaka gledao u taj dijamant koji ga nekada dao dok je bio mlad. A onda je prišao do kraljice Viktorije i rekao je sljedeće: vaše visočanstvo, pre više godina dok sam bio dečak, mlad, ja sam vama poklonio ovaj dragulj, ali tada ja sam bio mali, mlad, ja nisam znao vrednost ovoga dragulja. Danas kada znam njegovu pravu vrednost, dozvolite mi da vam ga ponovo predam. A ja bih rekao sada: Bože, možda sam ja svoj život tebi dao davno. Možda tada i nisam bio dovoljno svestan svega onoga što si ti učinio za mene. Ali danas ja želim ponovo da svoj život stavim u tvoje ruke i da me ti vodiš. Jel možemo večeras doneti jednu ovakvu odluku? Neka vas Bog blagoslovi. Biće mi drago da jednoga dana na staklenom moru mogu da zagrlim svakoga od vas i da kažemo kako nam je bilo lepo onoga dana kada smo slušali o Gospodu Isusu Hristu. Amin.